Bonjour, je répondrai à vos commentaires tous les 15 jours, le dimanche, dans une vidéo à 16h. N'hésitez pas à me poser des questions. À bientôt. Fallait absolument y aller. Non, mais maintenant, il faut... Pile poil. Ouais. On est sur le rythme, on est sous le coup, là. On est correct, et là, on est vraiment dans la bonne direction. C'est vrai, hein. C'était bien avec Zoran dans le bar. On va retrouver Zoran et il faudrait qu'on lui... Thank you.
Philippe, tu peux me monter jusqu'à là, le pied, s'il te plaît. Pas après moi. Hein. Ok, ça tourne. Jamais c'est tout. Ja mislim kao građanka ovoga grada za predsjednika maršala Tita, to jest našega poštovanog, ja sam Titova pionir i ja sam grad ovog grada. Ja sam građanka ovoga grada i prije rata i za rata ponosim se na ovu zemlju. Prije je bilo prikutne ovo ono da sad ne ponavljam se prije šta je se dešavalo. Meni je bilo vazda lijepo sa našim prijesednikom, pa i ostalim, ali Tito je Tito za sve nacije, ako je u pitanju prvoj povijesti, Bošnjak, Musliman, Hrvata, pa za sve je podjednako bilo, to jest i za radnike, pionire, nezaposlene, a ove fabrike propadaju pored tolikih radnih mjesta. Svi smo imali podjednako, spavali smo maltene u parku, niko nije smio ništa da uradi. A sada prosto ne smije čovjek da prošeta ovim gradom od psihopata, nekim ima tu za svega, hem bolesnika, hem ako. Svašta se nešto dešavalo i dešaje se. Mi nešto idemo ka bolje sutra, da Bog da da bude ka bolje sutra. Ja kad god prođem, bilo ovdje, bilo na Trg heroja, tamo u Hrasno, ja stanem na gdje fontana, i položim cvijeće koje god nađem. Ja volim cvijeće ili u svoje bašće ili negdje uberem barem ovako u granicu pa odam počastim palim borcima. Pošto sam sama majka koja, sam samo jedna majka kojeg ne znam za svoga supruga od 92. U mene je kuća ošla od granate 16. juna, moj muž je nestao. Nije bio borac, imam radničku penziju. Zbog rata nestao? 16. juna 1992. Nije bio pri vojski, stanovali smo kod mami, a na Lea Lipa 55, sad što se radi onaj most, kod elektroprivrede. Tu sam i odrasla. Bože, mora ići čovjek dalje. Kako nestao vaš muž? Moj muž je otišao da kupi kruh, hljeb, kod one radnije dole, i tako da nikad glasa ni traga. Da li on živ, da li nije, postala sam baba, ima tri unuka, ošerke, dva sina na ženbu, neba bez zaposljenja su, premda je stariji pa došao u podrav građanske mašina. Za Nemcu radi, to jest zidaju Malta, a Goran, možda mene bio miješani brat, ja sam Bošnjakinja, a moj muž bio Srb. Sve sam imala s njim u životu. Imam i sad, gospoda. Ali nema onog rahatuka. Ja opet govorim sama sebi. Ne mora neko znati moju tugu i moju bol. Ja svoj bol nosim ovdje i ne iskazivam. Ja samo iskazivam u druženju, u razgovor, u pjevanju. Volim puno društvo, volim komunicirati sa novim ljudima, sa novom. A šta vi mislite da vam je nestao muž? Vaše mišljenje? Ja mislim da je moj muž nestao na Lea Lipa 55. Ovdje je bio neka dom staraca, pošto me naša vojska, BHO-e, što su nas brali, davali hljeb, leće, što se sada baca, a meni je to opet bilo lijepo. Pa maslačak sam brala, pa smo preživljavali. Cigara nije bilo, nego sam čaj. Vi mislite da je ubijen? Pa da, pretpostavljam, gospod Mašička traži, badla krv. Se Marija bi stavljala da se pa komo, el poske, Vadla sam krv, moja djeca i moje zaove, a on je inače vozuča zavrdu, ima krivaj.
Ali eto, sam sam napravila kuću prije 12 godina. Hekima ovu paša je 115. Kuća potom. Ali vi ste muslimanka? Ja sam po nacionalnosti Bošnjakinja muslimanka. Ali poštujem, volim svoju vjeru, a poštujem tu. Volim da obilježim svačiji praznik. Volim da obilježim svačiji praznik. Bez obzira koje propojuje se. Volim druže, koje je vaše mišljenje za trenutnu situaciju, trenutnu Bosnu. Situaciju da. I šta bi vi voljeli da se promeni? Ja bi voljela da ovo nekad stane. Da svi nešto cvjetamo, ko cvijeće. Pošto sam jedne godine bila na bolnici, pošto su mi bili slabi živci od mog straha i svega. Traumu sam tu neku preživljavala uz rat. Ja sam šetala ovdje, imala haljinu kao kineskinta. I ja sam ovdje rekla pa gospodinu Jovan Divjak je isto dobar čovjek, naš general, Jovan Divjak, Pejakoviću, glumcu, gore na petom, kad sam rekla, ova perka što je pala na petom klinici na koševu, uzela perku, mi, ja, ovo nek bude perka mira za sve nas. Nosit će se ove pantalone, kačketi, češiri, maskirne odjeća, kao što se sad nosi. Šeširi, kape, tako biješe. I Duško Tomić je bio uz njega. I Duško Tomić, gospodin je bio. Da li imate nadu za budućnost u ovu zemlju, u Bosnu? Ja za mladu decu, za budućnost? Da vam kažem, pošto je puno se, mislim, izgradilo, kafića, dobro, to je sve okej. Okay. To nam sve stranci pomažu, a oni rušće. Ali kakva je ekonomija u Bosnu? Pa ekonomija je tako i tako, baš je slabo. Mi smo pred rub gladi, ja imam sve, ali nije to to, nije to to. Jel vi radite? Napred. Ja sam umirovnik, ali volila bi raditi. Radila sam na moru, u Crnogorskom primoru, u Sutomoru. Servirka sam bila. Volila bi opet raditi. Časno pošlo, čuvat nekom dijete, majku, ništa. Sve okej, pa da bude i toj osobi i normalno, pa bit ću plaćena, časno je pošteno. Pošto sam radila na akademiji kao model, na čobani. Da li možete za dva reči ponovo reći šta se desilo posle smrta Tito? Je li ta promjena izjednom došla ili je to bilo s vremenom ili se već pripremilo pre smrta? Pa to je tako i tamo i vamo što kažu. Nešto su, ali da Bog da nam je presjetnik živ. Da nam je presjetnik. Ne, svi bi bili veseli. I sad smo veseli, nije to to. Je li izjednom počeli probleme ili to je bilo jedno od jedno? No polako. Ja sam predsjednika maršala vidjela kad je prolazio svojom autom, imao je rumenu u lice kao bakar sa svojom kapom dole na Maltu. Vi koji ste, znači pola, da kažem, vaš muž je bio Srbin. Vi živite ovako, da kažem, složno sa svima i volite svi. Da li ste vi glasali za protiv, za odvojno, da se odvoji Srbija? Da se odvoji, jo. Jer ste vi bili za... No. Jo. No, ele, lem ti mom, su malijete, sve. Da sve bude okej, sve. Samo da budemo jači. Što se više družimo, život nam je duži. I u pesmi i u razgovoru. Samo sebe odjevam, samo sebe gledam, frizurem, sve. Volim zapjevati, volim... Jer za vas ko je za vas kriv u to sve što se desilo? Da li postoji neka strana koja je više kriva od druge ili smo svi mi jadni ljudi koji se borili, mučili, a politika napravila... Politika radi svoju stvar. Svi mi mutimo dok ne izmutimo. A šta će se izmuti, čućemo i vidjet ćemo. Na nebesi nam je sve. Gore nam je sve. Ja sam rekla i pred izbore šta će biti. Meni je lijepo, meni se sviđa. Ovo ja sve sad znala oči pomestiti od toliki građana. Taman tako. Našla sam bocu dole na Malti, neko razbija, mora se ubosti neko. Guma otišu od auta, što je to moja? Za kraj taj rat je, šta je donio u našu zemlju? Samo nemir i treper. Nemir i treper. Ja da imam mogućnost, ja bi sutra ošla van. Sutra. Nikakvi problem. No problem. Moja sestra živi u Bajhen. Dugo. Ima dva sina, sve. A ja bi očela za svoju djecu da malo. Znači da imate mogućnost da odete, vi bi otišli? Da. Dobro. Da. Mnogo zdravlja i veselja vašoj organizaciji vama. I ovim Francuzima, Englezima, da. Šta su? Shane Good. Oni su Francuzi. Okej. Okay.
Allez, okay. On y va. Quand il m'en avait zoom, je Ah ouais, parce qu'il ne peut pas beaucoup parler, il peut pas beaucoup parler, il vient de faire ça de ses dents. Tito. Tu te vas mettre un blog rire comme c'est mon grèce. On y est au dire au pissant, si on a souhaité. D'ailleurs, moi, je suis dans la titre. Le vocabulaire n'est pas assez enrichi pour, en fait, pour exprimer. Même texte, c'est jamais. В Белграду. Коржал мне, что мяча моя диета дошка тита, как всегда. Не бахога не воли. А сену на сегодня не предвзято, что сегодня не знаю, за что не ходил. Борлись за свободу, за правду, за истину, за болью живот люди, за все народы света. Слугни, где дошло доброе, дошло и так. Я все мало отвожу. Merci. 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 Merci